Gdje ste ljudi, evo nastavljamo sa Skyblock epizodama. Kao što vidite, evo, drveće nam je poraslo, moramo malo da ga obradimo. I funkcioniše nam spavner što smo napravili. Stvaraju se zombi. Ajmo drveće malo da... Dosta. Štapići će nam uvijek trebati. Poslije ćemo da proširimo ovu platformu, da napravimo nešto za drveće kao neku platformicu. Ja i jedan kamen. Imam ovdje, vidite koliko sam, da nam ne bude trebalo. Nisam je vidio, već imam jednu. Tako. Ovo će samo da popada. Oće. Ovo nam još nije poraslo. Vidite koliko zombija se stvorilo. Sad možemo da gađamo malo, da ih zajebavamo. Opa, čest imamo. Napravio sam, imao sam previše drveta. Da nam bude veći, onako nam ovaj nestaje. Gde si? Ne mogu da gubim, ajde. Opa, nemoj mi prići. Kučka ništa nam nije dala. Nema veze. Ajmo teleport da napravimo. Samo ne znam da li će da upali na ovom hladnom vremenu. Dobro, pa ne pada sneg. Za teleport će nam trebati obsidijan, treba će nam drvo i treba će nam kofa lave. Sad ću da vam pokažem kako se pravi. Valjda ćemo da uspemo. Ne smemo samo da upadnemo u lavu. Tako. Gdje ćemo da ga napravimo? Možemo dole, a? Ovdje će nam biti teleport. Ali ne smemo da pogrešimo. 2 dok ga pravimo. Jer ode sve u propust. Ajmo malo zemlje. Treba će nam zemlja, da. Zato sam zaboravio. Možete i cigla, ali bolje je zemlja. Da vam odmah kažem. Koliko sad beše? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 i 1, 2. Dobro je, nismo se zajebali. Sad kako napraviti, kako to zapaliti? Samo da osvetim da nam se ne stvaraju ovdje. Tako. Prvo ćemo ovako da oblikujemo i tu stavimo drvo. To nam ne treba. I sipamo lavu i stavimo još jedno drvo. Sad bi to trebalo da se zapali. Sad će nam trebati cigle. Mi ćemo da čekamo i vidjet ćemo ako se to zapali. Ovo bit će nam lakše da ulazimo u teleport ako ga uopšte i zapalimo. Ali ne znam da li će hteti na ovom hladnom vremenu. Trebalo bi. Dobro. Sad kako sići? Dobro. Nema veze. Dobro je. Valjda će se zapaliti. Daj Bože. Sad. Hoćemo ovdje malo da proširimo i ćemo gore. Evo ga, zapalilo se.
Ste vidjeli, to je... ne. Ovo je možda najbrže paljenje ikada teleporta. Ne znam, možda je neko brže zapalio. Ali ovo je sasvim brzo. Dobro je. Nije loše. E sad, samo da ostavimo ove stvari i uskačemo u teleport. Ne, daj lavu vamo. Lava tu. I treba će nam... Gdje je on? E tako. Opala, pala jabuka, super. Da posadimo odmah. Oj, ovo je izraslo. Šta da mu radim, brzo rasti. A posadio sam ih u isto vrijeme bio. Kako je ono brže izraslo? To mi nije jasno. Vidite koliko zombija. I to nam ne treba. To se može od zombija, dolazili mi ovdje. Treba će nam... To nam je sasvim dovoljno. Idemo sad u teleport. 3, 2, 1, sad! Puf! Bra! Vrti mi se nešto u glavi. I sad će iznenađenje. I vidite gdje smo došli. Ovo je Nether. U kovčegu imamo samo led. Ovo. A imamo sam ovu sekiru. Nema veze. S ovim moramo da budemo pažljivi kad rošimo. Čekaj da vidimo koliko slojeva ima. Dobro, 3. Ili mi se pričinjava? Ne! Ne smije da padne. Dobro je. Ne! Ovo ne smemo da diramo. Kako ću sad da se vratim? Jao, kako sam glup. Ne, kako sam tako glup. Aj, moramo da napravimo ovo. Ne mogu da verujem. A razmišljao sam da li da ponesem zemlju i ne ponesem je. Gdje je sad kovčeg? Samo da ne padnemo sljedeći put kad idemo. A dobro, ono nam tamo i nije potrebno toliko. I sad ćemo da napravimo... Opa. Beskonačan izvor vode. A je ovdje nek bude bunarče. Nervira me ovaj snijeg. Počeo je da me nervira. Treba nam... obsidijan. Posle možemo da idemo tamo da ih malo... uzmemo one stvari što su pale. Bunarče neko da napravimo. Ako je ovo uopšte bunarče. A dobro, šta mu fali? Idemo po... super. Šta je ovo? Nešto laguje. Ovo možemo da ostavimo.
ga. Zaledilo se. I eto ga, beskonačan izvor vode. Ne, znam šta ću da uradim. Ne. Znam sad šta ću da uradim, Šta ovako bag? Zatvori se to, konju. Samo me zanima da li će se ovako zalediti. Ovo možemo da srušimo. Da isprobamo da li će se zalediti. Mada možemo mi još jedan da spustimo. Jo. Nema veze, dobro je. Zaboravio sam. Sad možemo da napravimo baštu. Eto ga. Trebaju nam stijene. Evo sad idemo u teleport ono da uzmemo. Ovo nam valjda samo treba. Samo da pazimo da ne padnemo. Dobro. Kako je nestalo? Dobro je. Dobro. I ovdje. To je to. Ne još ovdje. Kako ću ovo? Ovako može da bude što fali. To je to. To bi bilo to. Sad možemo da idemo ovo da... Vidite, nestali su zombi. Je li ostalo nešto? Trebali smo ranije da odemo. Aj, nema ničeg, sve nestalo. Aj, moramo opet da čekamo noć. Nema veze. Sad ćemo da proširimo. I ti si izrastu. Dosta. Nije dosta, ali... Sad ćemo da napravimo baštu ovdje. Šta fali? Idemo za bašticu. Šta fali ovdje da bude bašta? Samo kolika će da bude? Dva, tri, četiri, pet. Oh. Koliko? Ajde. Dosta. Možemo da proširimo ako bude trebalo. Još jedan, a? Još jedan. Ne može. Dobro. Bašta.
Bašta nas čeka, a ne. Idemo. Ja. Poslije moramo vodu da uzmemo. Pa trebamo napravimo ono. Za baštu, bre, kako se zove. Pa da posejemo. Pa trebamo da čekamo da izraste lubenica. Ne, bre, bundila. Da možemo da napravimo golema. Baš sam zadovoljna što smo napravili teleport brzo. Sporo radim. Nešto mi bagu. Sad trebam da uzmem još. A dosta. Dosta će jedan da bude, ali... Morat ću odmah svjetlo. Baklje. Trebao sam odmah da ih ponesem. Baklje, brzo! Samo da ih imam, samo da ih imam, samo da ih imam. Ne! 2, 3, 4. Sad možemo da napravimo ovo. Ove baklje. Moramo da spržimo ovaj drvo. Koliko ih imamo? Ajde, 3. Za svaki slučaj. To je to. Od ovog drveta možemo da napravimo kocke. Blokovi kako. To je... Ne! Šta? Gdje ćeš? Nemam s čim da te udaram drugi. Nek požure ove baklje. To. To. 1, 2, 3. 3. To. Tu. Da, imamo dosta drveta, možemo ogradu da napravimo. Sad ćemo tu, dobro sam se sjetio. Trebamo da ubijemo pauke, da uzimamo onu mrežu, pa od nje se više pravi vuna. Pa da napravimo krevet, iako padnemo ne može nam ništa. Ovo možemo da uništimo. Dobro, dobro. Ajmo baš tu, treba nam zemlje dosta. To je stavimo ogradu i ja mislim da će biti dosta za ovu epizodu. Da ponesem